Mladen Šarčević je ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, bio je danas u Aranđelovcu novi vrtić, rekonstruisana osnovna škola Svetolik Ranković, 11 škola na području Aranđelovačke opštine. I moramo za početak da vas pitamo za utiske, radi se i gradi se i na objektima, a i reformiše se sistem obrazovanja. Tako je. Ja sam više puta pomenuo da je 2017. bila vrlo dobra godina za škole, se jako mnogo škola, blizu 400 rekonstruisalo, i to ozbiljne rekonstrukcije su rađene, negde od temelja do krova, sve instalacije, znači da su bile vrednosti preko 1 milion evra po objektu. Kao što je Aranđelo su sada, nove škole gde smo sada bili, 75 miliona treba da se uloži, a već je uloženo za krov i dalje za opremu. Tako da ono što je jako dobro ovde, u celom poslu učestvuje i država, Ministarstvo prosvete, Kancelarija za javno ulaganje, ali i lokalna samouprava izdvaja značajna sredstva. I ono što je jako dobro, Aranđelovcu, to je dobra sprega samouprave za sve druga pitanja, i prevoza, i plata, vaspitača i svega onoga, znači Aranđelovac je jedan dobar primer kada je to u pitanju, ali je dobar primer i za rezultate koje škole postižu. Znači, škole su dobro ocenjene, đaci postižu vidne rezultate ne samo na takmičenje, nego na upisima na prestižne fakultete, i ono što je dobro, da se te stipendije opredeljuju dalje za sve studente, bez obzira su državni i privatni fakulteti, znači jedna ukupna briga lokalne samouprave o svom podmlatku i školstvu. Sami ste rekli da ste preduzeli značajne korake i da su problemi zatečeni veliki, da treba reformisati čitav sistem obrazovanja. To se već radi 5. i 6. razred, 1. razred gimnazije, donose se nacionalne strategije, zakon o visokom obrazovanju, nailazite i na neke prepreke, ali ste, čini nam se, preuzeli najveći deo odgovornosti i odlučno režete tamo gde, čini nam se, treba. Pa, pomenuli ste dosta toga, radi se reforme još na predškolskom nivou, znači radi se na povećanom obuhvatu, na novom kurikulumu za predškolce. Ta rana opismenjavanja su, znači, nešto što mi želimo da što veći broj dece krene, su rezultati kasnije bolji. Od 1. septembra kreće reformisani 1. razred osnovne škole, 5. je već delom definisan, a 5. i 6. informatika je krenula ubrzano. Ostatak 5. razreda se redefiniše od 1. septembra, kao i srednje škole, znači to je gimnazije. Cilj reformi je da promeni način učenja i rada, da deca više ne ponavljaju, reprodukuju samo sadržaj koje dobije od nastavnika, nego da imaju aktivnu ulogu u nastavi, da povezuju sadržaj više predmeta, da te kompetencije među predmete budu osnov, da mogu da primene stečena znanja. Tada je lakše učiti, tada je lakše znati ono što ste učili, deci škola tada nije dosadna, a mi tada na nekim međunarodnim proverama, kao što je PISA testiranje, nećemo biti više 47. u Evropi, nego ćemo značajno biti više rangirani, što govori da je taj indikator kvaliteta kod nas vidljiv i merljiv. Dakle, zadovoljni ste rezultatima koji možda i ne mogu odmah da se vide, i reforma još uvek traje, dualno obrazovanje se uvodi, važno je za društvo da bi se razvijalo, da obrazovanje, da pratimo korake u svetu. Tako je. Kada je u pitanju vidljivost reformi, mi smo već informatikom u 5. i 6. osnovne napravili nešto što u Evropi još niko nije napravio, da sva deca uče programiranje još 11 godina i algoritamsko mišljenje, što je zaista iskorak u napred. Znači, mi idemo da budemo jako informatičko društvo i da mladi na taj način to mogu da nađu sreću i zaposlenje u Srbiji, i to je ta 4. industrijska revolucija. To radimo na svim nivoima. Na nivou gimnazija radimo, preko 70 gimnazija će raditi nove informatičke programe i smerove, i radimo na povećanom broju obuhvata studenta. Ove godine smo preko 750 studenta povećali na budžetu za sve naše univerzitete gde je IT prisutan. I to nastavljamo dalje punom parom, tako da je ta grana jako vidljiva. Dualno obrazovanje je takođe u svetu jako vidljivo. Ako Koreja radi to preko 20 godina, Kina, ako rade skoro sve evropske zemlje, naročito Nemačka, Švajcarska, Austrija, pa i Portugalija, i Slovenija, i Mađarska, i Poljska, da nabrajamo dalje, mi smo snimili kakva je naša privreda u ovom trenutku, napravili čak prvi u regionu zakon, i negde smo već u prvoj godini dizajnirali 19 profila obrazovnih koje rade po dualu. Cilj duala je da je ove godine dostigne još 14 profila, da obuhvatimo celo građevinarstvo, turizam i neke grane koje su u ekspanziji, ali i informatičke modele koji su 3-4-godišnji. Takođe radimo studentsku praksu, koja je jedan vid duala na visokom. Cilj je da se za poznato poslodavce deca opredele za učenje i za rad uz učenje, da bi sa tom praksom dobili posao odmah.
oni koji žele mogu i da nastave, to je često nedoumica u javnosti. Pa, nema u zakonu, je to vrlo jasno precizirano, da vi imate celoživotnu agendu učenja i da vi imate, ako ste trogodišnji uzeli taj smer koji je ta kamen spoticanja, vi ćete samo 2 godine provesti u firmi, da radite baš to što ste učili, zašto ste se opredelili i steći kompetencije kroz rad, da položite stručnu maturu, koju ne možete izbjeći, jer onaj koji je 4 godine takođe polagao stručnu maturu. I onda idete dalje na visoke škole, idete dalje na usavršavanje. Cilj je 40% obuhvat u gimnazijama, opšte obrazovanje, da bi bilo više visoko kvalifikovanih u Srbiji, što će takođe povući društvo u razvoj. Tako je, međutim, taj cilj nije strategijom koja je propisana što je 2012. godine, koja ističe do 2020. znači je bukvalno manje od 2 godine, znači došlo se na 23%. I mi smo redefinisali upravo gimnaziju kao školu, uveli neki nove smerove kao što je informatički i uradili izborne programe i pakete kojim gimnazija sad postaje vrlo zanimljiva škola i mislimo da ćemo za kratko vreme sa ovako reformisanom gimnazijom, gde su učestvovali svi koji rade u gimnazijama, uopšte, znači demokratskim principom je ovo rađeno, a po uzoru na međunarodnu maturu, znači imali smo najbolje modele, podići nivo interesovanja za gimnaziju. I u Aranđelovcu lokalna samouprava opština najavljuje rekonstrukciju gimnazije koja niže uspehe. Naravno, mnoge generacije su se ovde školovale i završile fakultete. Verujemo da će i Ministarstvo prosvete u tome imati udela. Tako je. Već smo evo malo pre razgovarali, gimnazija je aplicirala za informatičko odeljenje i već se pripremaju, to nije samo aplikacija, nego morate imati pripremu i nastavnika i učenika iz osnovnih škola koji će konkurisati, naravno i opremu koju mi obezbeđujemo i sad imamo tu ozbiljne neke i kredite i uslove, ali i pohvalio bi Aranđelovačke srednje škole tehničko naročito za dualne profile koje već postoje i koje su ovde pokazali se da su korisni. Evropska unija je donirala 27,5 miliona evra za reformu obrazovanja. Pretpostavljamo da pod vašim rukovodstvom ta sredstva su iskorišćena. Pa mi smo tek uspeli da se domognemo tih sredstava, da bi se domogli, mi smo morali da imamo reformski zakon, kao što je zakon sistema obrazovanja i vaspitanja, podzakonska akta silna, morali smo da radimo nacionalni okvir plana i programa ili kurikuluma, kako neko voli, i da uradimo reforme po nivoima. Ovo što vi kažete, reforma je vidljiva, da, ali imate ciklus od 4 godine, koji je minimum ciklus da dete koje pođe prvi da dođe do 5. a onda paralelno radimo 5. do 8. i radimo paralelno 1. do 4. srednje. Znači, mi smo ubrzali cikluse, a reforma je vidljiva posle 8 godina. Pošto u Srbiji niko nema strpljenja ni za 4, mi smo to skratili, idemo na 4 ciklus godine, a pripreme koje traju najmanje 2 godine, mi smo radili za 1 godinu dana. Tako da je to ono što je vidljivo i to ono što je doprinos ovog ministarstva. I lex specialis je tu, reformišete i oko 78.000 je zaposlenih i o tome vodite računa, ima i nekih zloupotreba i nacionalni savjeti se formiraju u svim strateškim oblastima. Pa dizajniramo sve ono što je nekada bilo postojalo, nije ni znalo čemu služi, savjeti su odlučivali, ministarstvo se nije bavilo svojim poslom, izvršna vlast je bila skrenuta, razni zavodi su radili sve i svašta, sve ono što je njihov posao, to je napređivanje vaspitanja i obrazovanja. Mi smo našli neke module kako da to pokrenemo. Ubacili smo 200 saradnika, savjetnika iz cele Srbije, to je oživelo priču. Sada imamo resurse, a to su 12 centara za stručnu obuku nastavnika, jer te pare koje ste malo pripomenuli iz Evropske unije su ta podrška koja treba da prođe za obuku ljudi. Da bi ove nove koncepte predavali nastavnici i deci, približili drugačija znanja i primjenjivali, oni moraju sami da prođe obuke. Direktori moraju prvi da budu obučeni, da mogu da dalje i oni prate ceo menadžment, tako da je ovo redizajniranje celog sistema. A da sve to uspe, naravno mora neko o tome da vodi računa na vrhu, je tako, te piramide, vi ste preuzeli na sebe i prozivke, ali i odgovorno za uspeh. Pa da vam kažem nešto, naš narod pamti da je nekad ministar bio odgovoran za sve i kad se desi neko čudo, svi na vrata kod ministra. A onda među nama su doneti neki propisi koji su ministar ostavili kao figuru, koja tako potpisuje plate i šalje novaca, za drugo se ne pita. Međutim, mi smo na ovim zakonom stavili vidljivo izvršnu vlast u onoj meri koja ona neće smetati demokratičnim procesima, jer u zakonu stoji i autonomija svake ustanove, ali je treba zaslužiti. Ne možete imati eksternu jedinicu, ne raditi kako treba, a imati autonomiju. E to je vreme prošlo. Autonomiju morate zaraditi. Znači, morate imati izuzetne ishode, a onda samo čeka ta prilika da vaš model vi protažirate. Eto, mnoge su teme, naravno, aktuelne. Drugi put ste u Aranđelovcu za kratko vreme. Nadamo se da ćete biti opet, pa ćemo napraviti. Ići ima razloga. Hvala, iš jednom. Hvala vama. Sve najbolje. Hvala.